Reality učesnica Anđela Đuričić, zbog koje je Sezen Slamnić javno ostavio ženu Anu, nastavila je da kipti od besa zbog njegovog postupka, te je nastavila da ga provocira. Ne znam samo kod koje žene su ti ovakve fore prolazile, rekla mu je Anđela. Sada ti kažem, posljednji put, mnogo si bezobrazna. Zatvori usta, baš si bezobrazna. Ćuti kada ti pričam, izvinio sam ti se. Sad govoriš na koje žene su mi prošle fore. Nemoj da mi se obraćaš, kraj sa tobom, rekao je Zvezdan. Sa? Pitala je Anđela. Kraj sa time, ponovio je Zvezdan. Aha, da pogrešno ne shvatim, dodala je Anđela.